I Destro Reels s vama je Filip Gamer i danas ću vam pokazati kako da napravite jednu malu, lepu, modernu kuću u Minecraftu. Pa da krenem. Znači, ovdje ćete da postavite ovako. Zatim ćete ovdje ovako dva bloksa. Znači, tu ćete ovako dva bloka i ovdje ćete ovdje. Zatim tu ćete ljuma da stavite fence. Ovdje ćete da idete tri bloka. Znači, i postavite to ovako. Zatim ovdje tu ćete ovako da postavite. Znači to mora tako. Ovako, malo, ono, da bude, bude neki lepši dizajn. E sada ćete da uzete ovako. Ovako, znači jedno pet bloka će tako bude odlično. Znači, to ste sićušna kuća, ono, tišta nam se priživljavanje. Ali ljudi moji lepe, znači lepe, vidjet ćete i sami. Krov od slebe, znači spravi, to da znate. E sada, znači, uradite ovako. Uspite, pa šta ćete to, e pa sad vidite. Znači, zbog toga, sad ovako. I isto tako tu. I sad tako, znači, sada ćete i ovdje to da hoditi. Tako spite, zašto si uzeo ovaj kao tamno drvo, ne znam. Ljudi moji, lepše mi je vas ovaj sprust, ko se beše zove? Jeste sprust wood slab. Znači, ljudi moji, on mi je, ne znam, lepši. Nizam ja što. Ali lepši, uglavnom lepši. To jest, 100 puta lepši. I, kao što vidite, znači, sada isto tako. I sudi, znači, sa sve strane tako isto odradite. Malo sam promukao, ali to nema veze, ja i dalje ljudi moji snimat ću klipove. Mada sad klipovi vidite i sami da ne izlazu baš ono, dnevno, već ono, 2-3 puta na dan, tako nešto. Znači ljudi moji, ja izbacim video, izađem iz YouTube-a zato što me mrzi toliko da čekam i na kraju video sam i uploadovao. I znate koliko sam se ja ljudi moji iznervirao, znači WTF. Tako da sam u trenutak nisam uzeo jednu jako bitnu stvar, lantern. Znači lantern ljubo uzite, postavite ovako tu. Znači inače ako želite da vam kažem kako se zovu ovi shaderi, zove se zebra shaders. Zatim ovdje sad sve popunite spruce planksovima. Znači dosta je lagna kuća da izgradite, stvarno baš je lako. Sada znači interijer, ja ću vam se javiti kada sredim interijer. Znači kada uđete lepo kuću, ako vam izgleda, tako da ako vam se svidio ovaj tutorial, samo bih htio da vam kažem da ga, da lupite like, lupite subscribe za još ovakvih tutoriala. Ćao!